Pozdrav svima, ljudi, s vama je Gabriela i sada bih volila samo da vam kažem jedne jako tužne vesti. Ja sam danas bio, kako da kažem, napolju i bila sam kod lekara. Među vremenom su mi došli tada sestre. I onda, kako to da kažem, moja mama ih je pustila na kompjuter. One su slučajno ušle u 30 načina kako da umrete u Minecraftu i uništile sve. Pošto su znali kako da uđu u game mod, oni su ušli nažalost u game mod. Eto ljudi, eto to se desilo i zbog toga još neće biti 30 načina kako da umrete u Minecraftu. Žao mi je zaista, da sam baš danas da završim to. Ubit ću moje sestre samo kad mi drugi put budu došle. Kako kažu, bolje biti sin jedinac kao što sam ja, nego došle moje sestre od ujaka i eto sjebanje to. Izvinite zaista. Vidimo se na nekoj drugoj mapi i poz.